Hoću venac na glavu pa da budem tvoja. Prošlo je 10 dana od Markovićevog odlaska. Slađana opet ide u kancelariju, ali osjeća da nekoga nema. Ne čuju se više Gradimirovi koraci. Ne osluškuje njegov glas u hodniku. Pozdravlja čika Đorđa. Kancelarija je tako tužna. A opet neka velika potajna radost ispunjava joj srce. Ne sme da analizira sebe. Neka sve stoji u srcu kako je, neka tinja. Jer je od toga toplo, beskrajno toplo. Jedno jutro Jelka uđe u kancelariju sva ozarena. Znate li novost? Ja se udajem. Za koga se udaješ? Upita Ružica. Pa zna se za koga. Za Acu. Au, pa ti reče da nećeš da se venčaš dok on ne diplomira. Kazala sam, ali sam se predomislila. Ako ja njega sada pustim, umače on meni posle kad svrši školu. Bilo je povuci potegni s mojima. Mama i pristaje i ne pristaje. Čas hoće, čas ni da čuje. A moja udata sestra besna. Šta će ti student, ti da ga izdržavaš, mužu da daješ džeparac? Da znate koliko je bilo svađe u kući. Ja kažem mami, on je već svršen čovek, zašto da se ne udam? Ti imaš penziju, ja imam platu, gde nas dve jedemo, tu će i on treći. Imamo dve sobe, predsoblje i kuhinju. Uzmeš samo jednu veliku sofu, ništa on ne traži. Kaže, pristaje i na moj devojački krevet. Znate kako je dobar. A ja bi ga izgubila. Jeste majke mi, hvataju ga druge. A ja ga volim, ne dam ga. Pa pristade li tvoja majka? Svršena stvar. Šta je svršena stvar, dirnuje Ružica. A, ne dam se ja. Kazala sam mu, hoću venac na glavu pa da budem tvoja. Dobro kad je pristao. Mučio se siromah dosta, a video je i da mi dobro živimo. Nemamo Bog zna koliko, ali moja mama izvrsno kuva. Žao mi ga, hrani se po kafanicama. Kako će njemu lepo da bude kod nas? Ja ću da molim zeta da ga uzme u svoju advokatsku kancelariju. Baš mi je drago što si srećna. Jesam, Boga mi. Pa kad se venčavate, upita Slađana. U nedelju. Idemo u Topčidersku crkvu. Vas dve da dođete. Nikoga nećemo zvati, samo kumi i stari svat. Pa kad se venčamo, idemo u Novi Sad. A uveče se vraćamo. Samo ću direktoru da kažem da mi da 3 dana odsustva. Eto, tako vam se, deco, završava moj ljubavni roman. Niti me mnogo staje, a dobija muža. Da sam popustila, sad ga ne bih ni videla. Znate kako je i on zagrejan za brak. Kaže, jedva čeka nedelju. U podne je Slađana videla onog Dasu i pošla s Ružicom drugom ulicom da je on ne bi pratio. Stigla je kući pre mame i Nikice. Otključala je vrata i spazila pismo. Pismonoša ga je ćušnuo ispod vrata. Veliki koverec s krupnim muškim rukopisom adresovan na nju, sa žigom varoši iz Makedonije. Gradimir piše, a sva je drhtala. Čitala je uzbuđeno. Pisao je da ima mnogo posla, ali mu je prijatno da se seća nje. Nada se da ga nije zaboravila. Raspituje i kako se ona osjeća. Preporučio joj je da se čuva. Piše dalje da je monoton u toj varoši, ali priroda je veličanstvena. Kad je slobodan, šeta. Ima jedan bioskop koji daje predstave četvrtkom, subotom i nedeljom. Radio ga jedino razonođuje. Napisao je i svoju adresu. Klonula je od uzbuđenja i sela na sofu. On njoj piše. Za nju je ovo bilo veliko značajno pismo. Nije ovo bilo pismo koje piše o ljubavi, već pismo velikog nežnog brata koji voli svoju sestru. To joj se svidjelo, jer joj se činilo da on drugčije i ne može da piše, ne bi mu dolikovalo. Nije on balavac koji ustrčava sa svojim osjećanjima. Pritisla je pismo na grudi, na usne. Ljubila ga, jer je tu bila njegova ruka. Preko ovih redova klizili su njegovi tamni pogledi. Plakala je od radosti i bezgranične sreće.
Zar to nije sreća da ona dočeka da joj Gradimir piše? Ovo pismo će pokazati mami. Samo mami, Nikici neće. Reći će bratu da se javio gospodin Marković, jer on pozdravlja na kraju pisma i njega. Posle će ona njemu da piše. Sutra ili preko sutra. Lepo pismo, kao sestrica. Ah, što je srećna. Je li ovo prava ljubav? Bože, daj da me voli Gradimir. Kako bi ga ona volela? Svaka misao pripadala bi njemu. Za njega bi živjela, ugađala mu, tepala mu, mazila ga. Oh, slatki moj, šaputala je, kako te volim. U svojoj bezgraničnoj ljubavi i čednosti Slađana nije ni slutila da jedna žena sa mržnjom misli na nju i sprema joj osvetu. Šta je doznao Gradimirov otac? Te nedelje, kad se Jelka venčavala, Slađana je ustala još u pola pet i s Nikicom otišla peške preko Topčiderskog brda. Martovsko jutro je bilo vedro, nebo čisto, tek po neki oblačak kao nevesinski veo. Jelka je bila bez vela u kostimu, s venčićem na glavi, ali ozarena lica. Slađana uzdahnu. Jutros u crkvi neprestano ju je raznežavala misa o Gradimiru. Jedno malo pismo dobilo je mnogo u mašti devojčice iz tog pisma u maloj crkvi. Dok se vrši obred venčanja, raspliće se čitav roman. Vraćala se s Nikicom opet pešice. Mart je rasipao svoju nežnost. Uvek je to najmilostiviji mesec proleća, izmami toplotom, a posle kinji. Zagledaju vile, garaže, automobile. Da li je koju od ovih vila projektovao Gradimir? Svuda je on. Nikica, budući arhitekt, zastajkuje, hoće da pokaže kako se već razume u arhitekturu. Kritikuje i hvali. A Slađana ga rasejano sluša. Popušta mu i sve je onako kako on kaže. Jutros ne želi da se rastane od onog što je u njoj. A u malom srcu odjekuju reči Gradimirove. Danas će mu odgovoriti. Pa sutra kad pođe u kancelariju, bacit će pismo u sanduče. Nije htjela odmah da mu piše. Čekala je i ona 10 dana. To je dugo, ali se ne plaši. On je tamo sada sam. Ona nije ljubomorna. Znala je za gospođu Milošević, ali vjerovala je da tako mora biti u životu muškaraca. Ne bi se ljutila da još neka žena uđe tako u njegov život, površno, kao ljubavnica. Ali samo ona da je uvek tu, kao cvet prekriven u šibru. Bože, da li on nju voli? Prolaze pokraj bašte. Voćke se rascvetale. Lepršaju beli i rumeni listovi cvetova. Blag miris, tužan i čedan. Voćke imaju miris malo gorkog u sebi, kao bol. I bol je gorak. A može biti i sladak. Sunce greje, miluje je po obrazu. Tako su bile tople njegove ruke. Nesvesno je prevukla svojom ručicom po licu. Kao da hoće da se podsjeti njegove. Ja idem do jednog druga, reče Nikica. Doći ću oko 12. Nemoj da se zadržiš. Neću, jer posle idem na utakmicu. Ona žuri kući. Baš dobro što je otišao, da bi pisala samo u sobi. Mama je u kuhinji. Ona je kazala da će pisati Gradimiru. S kakvim je uzbuđenjem sela i počela prve redove. Mora lepo da mu piše. Drugo je razgovarati, a drugo pisati. Još sinoć je sastavila pismo, a jutros prepisuje. Dodala je o Jelkinom venčanju. Toplo pismo kao majsko sunce, ali vrlo učtivo. Baš je lepo napisala. O kancelariji, poslovima, jutrošnjoj šetnji do Topčiderske crkve. O Beogradu i lepim danima. O njegovom radiju koji je najveća radost Nikičina i njena. Ako hoće, razumeće. On nije u Beogradu i niko više ne postoji za nju osim njegovog radija. Obraz je gore,
a Ručica steže pero. Mama, hoćeš da ti pročitam? Hoću. Mama sluša i klima glavom, dodajući: dobro, lepo si kazala, to mi se dopada. Mati gleda njene rumene obraščiće, osjeća da se u njoj nešto zbiva, ali ćuti. Jesam li lepo napisala? Vrlo lepo. Jednom ozbiljnom mladiću treba ozbiljno i pisati. Ako Nikicu uzme u preduzeće, tebi će Gvido da nađe mesto. Da bome, možda ću još veću platu imati u banci. Slađana govori to baš ravnodušno, ali osjeća potajnu bol. Zar da ode iz preduzeća i ne viđa ga više? Posle ručka Nikica kao vihor odjuri na igralište. Slađana misli šta da radi. Milenu, svoju drugaricu, sigurno neće zateći kod kuće. Ona ima sada svoga dečka. Što ne izađeš malo da prošetaš, teraje mati? Sediš sve kod kuće. Nemoj na mene da gledaš. Ja se našetam svakog dana od kuće do kancelarije, pa uživam da nedeljom posedim kod kuće. Napolju je lepo. Mogla bih da obučem kostim. Boga mi ne znam. Može biti dosta hladno. Neće, mama. Što volim ovaj marensko-plavi kostimić. Vidi kako sam ga lepo očistila. Kao nov. Ovaj šeširić sa dijademom da stavim. Jel mi lepo stoji? Prava si lutkica. Smeši se sebi u ogledalu. Gradimir je nije video u ovom kostimu, ali on joj tako lepo stoji. Stavila je belu kragnicu od vunene čipke. Obukla belu bluzu. Baš joj lepo stoji. Doviđenja, mama. Idem do autokomande, pa posle niz Voždovac. Vukluju je tamo nešto da prošeta. Tu je kuća Gradimirova oca. Zagledala je svaku zgradu, kao da je htjela da oživi sećanje na njega, u kraju u kom je on često prolazio. Ovde imaju bašte, terase, male balkone. Samo da joj je jedan balkončić da sedi uveče na njemu i posmatra zvezde. Vetrić je mlak. Opet osjeća miris tuge iz trave i rascvetanih voćnjaka. Je li to tuga u mirisu ili se izvlači iz njenog srca i upija u miris cvijeća? Zašto je Gradimir tako daleko? On je danas sam. Da li je tužan? Utonula je u te misli, išla korak po korak, razgledajući kuće i bašte. Gospođice Slađana, čisto je odskočila. Podigla glavu i na jednom prozoru spazila Gordanu. Dobar dan, gospođice, uzviknula je ushićeno. U crnim očima te mile devojke videla je Gradimirove oči. Vi ste hteli da prođete našu kuću. Jeste li k meni pošli? Nisam, nego šetam. Pa svratite. I Gordana se obradovala. Pričaće joj o Gvidu. Slađana se vraća, srce joj lupa. Otvara kapiju, ona lupi. A njoj kao da nešto lupi posred srca. Ulazi u Gradimirovu kuću. Je li to mogućno? Da li je on njima išta pričao o njoj? Gordana je izašla čak na terasu. Da vas nisam slučajno videla, vi biste prošli. Nisam tačno znala vašu kuću, a pošla sam malo u šetnju. Moj brat je otišao na utakmicu, a ja nisam htjela. Ah, kako je divno kod vas, pa ovaj vazduh. Baš je ovdje lepo stanovati. Voćke vam se rascvetale. Je li ono kajsija? Jeste, imamo i puno ruža. Izvolite unutra. Otvorila je vrata. Slađani srce još jače zakuca. Sad će upoznati njegovu majku i oca. Osjećao se prijatan miris u kući. Gordana je uvede u sobu. U fotelji pokraj prozora sedeo je Gradimirov otac. Upadljivo sličan sinu. Prosede kose i crnih očiju. Tata, da ti predstavim gospođicu. Ona je činovnica u Gradimirovom preduzeću. Gospođica Slađana. Izvinite, ne znam vam prezime. Janković. Gospođica Slađana Janković. Milo mi je, gospođice. Imate slatko ime. A i vi ste slatka devojka. Oni su svi dobri i zlatni, pomisli u sebi raznažena Slađana. Moj tata voli mlado društvo. Sve moje drugarice ga vole. Neću još da budem starac, a kad se druži s mladim svetom, čovjek se podmlađuje. Slađana sede.
Pa, kako je bez našeg Radimira u preduzeću? Boga mi, osjeća se da je odsutan gospodin Marković. On ima najviše autoriteta. Gospodin direktor je kazao, čula jedna činovnica, kako bi mogao cijelo preduzeće njemu da poveri. I mogao bi da bome, s ponosom izjavi otac, sav srećan što čuje hvale o svom sinu. Skide naočari, ostavi ih u džep i poče da šeta po sobi. Dobar je moj grada, dobar. Jeste li vi tehničar? Nisam. Ja sam završila trgovačku akademiju, ali radim sada i građevinske poslove. Počela sam da kopiram crteže. Pa, kako su zadovoljni s vama? O, nikad me nisu izgradili. A ume li moj grada da izgradi? Nas devojke nikad nije gradio. Kako bi smeo na devojke da se naljuti? Još ovako lepe devojke. U trpezari uđe gospođa Marković, unoseći sa sobom miris pomaranđe. Mama, gospođica je činovnica u Gradimirovom preduzeću, reče Gordana. Gospođica Slađana Janković. Mati se malo trže kad ču da je ova devojka u preduzeću njenog sina. Pomisli, devojka i još lepa činovnica, a njen sin arhitekt, kandidat za ženidbu. Ali seti se kako je Gradimir jednom kazao, u preduzeću ne bih pogledao ni jednu službenicu, pa makar bila lepa kao boginja. To su činovnice. Njen sin je pametan, neće da se kompromituje. Mati se zainteresova, otkud je Gordana poznaje. A gdje si se ti upoznala sa gospođicom? Jednom pred preduzećem. Jesi li čula Milka, Slađana? Slatko ime i slatko devojče, smejao se otac. Priča gospođica kako se u preduzeću osjeća da je naš grada odsutan. A što moj sin sazida, to je sazidano. A što kažeš moj sin, valjda naš sin? Sad ćete da čujete, gospođice, uvek se prepiremo i otimamo oko grade. Obazila sam mu odmah da gospodin Marković liči na vas, gospodine. Čuješ, Milka, liči na mene. Isti sam takav i ja bio. Zna to moja žena dobro. Sad su već godine, a kad sam bio mlad... Nemoj, molim te, sada otpočinješ. Gospođice Slađana, tata i mama su se iz velike ljubavi uzeli. Danas mama nema takve ljubavi, kao u vaše doba, zaključi Gordana. Ni današnje devojke nisu ono što smo mi bile. Jeste, imate pravo, gospođo. Eno ona što se ubila u našem preduzeću. Imala je jadnica takav život da je na kraju morala tragično da završi. I ja osuđujem mnoge današnje devojke. I treba da ih osuđujete, izgovori mati milo gledajući Slađanu. Kako je Zlatna i njegova mama, mislila je Slađana. S plavim očima, prosedom talasastom kosom, sveža lica, izgledala je tako mlada. A imate li vi oca i majku, pita gospođa Marković. Oca nemam, a imam mamu. I ona je činovnica. Tata mi je bio sudski pisar, pa je umro mlad. A mama je morala posle da traži službu. Janković se prezivate, upita gospodin Marković. Ja sam imao jednog druga, Nikolu Jankovića. Umro je pri povlačenju kroz Albaniju. To je bio brat moga tate, a moj tata se zvao Ljubiša. Ljubiša? Vi ste Ljubišina ćerka? A ma šta kažete? Ljubiša je bio mlađi. Ja i Nikola smo bili na velikoj školi, a on je bio gimnazist. E šta mi rekoste? Vi Nikolina sinovica. To je bio moj najbolji drug. Obojica smo bili siromašni. Zajedno smo stanovali i delili smo sve što smo imali. Takav drug se danas ne nalazi. Pa i vaš otac umro. Šteta. Što su to bili mladići? Bili su rodom iz Podrinja. Jeste, ja nisam tatu gotovo ni zapamtila. Ali mama priča kako je on bio dobar. I moja mama se udala iz ljubavi. Ona je Dalmatinka. Mama, gospodin Gvido je zemljak Slađanine mame. Oni su iz istog mesta, iz Dalmacije, dodade Gordana. A, gospodin Gvido, to je fini mladić.
E, baš mi je milo da upoznam Nikolinu sinovicu. Imate li koga od očeve familije? Upita gospodin Marković. Gotovo nikog. Moj stric nije imao dece, a njegova žena se preudala, pa je posle umrla. U selu ima neke daljne rodbine, ali davno ih nismo vidjeli. A ja sam se toliko raspitivao za Nikolinu porodicu. Čuo sam i to da je Ljubiša umro. Eto, vi živite u Beogradu, a ja nisam znao. Pa dovedite jednog dana i vašu majku da mi priča o Ljubiši. Ne znate vi kako smo mi bili dobri drugovi. Sećam se, kao danas bili smo ostali bez para, a gladni kao kurjaci. Izdržavali se obojica od instrukcija. Kad, na našu sreću, eto ti nekog njegovog ujaka i sela pa nam nosi prase. Nikad mi prase nije bilo slađe u životu. Te nas njegov ujak malo i opari, razreši svoju seljačku kesu, a mi trči s njim po nadleštvima. Bio došao zbog nekog spora u apelaciji. Ama, ima li Milka kakvo posluženje? Idi, Gordana, donesi slatko od pomaranđi. Sad sam ga baš skuvala. Kad dođe moj Gradimir, moram da mu preporučim da vas dobro čuvaju u preduzeću, raspriča gospodin Marković. Slađana je bila vrlo srećna što se otkrila ta prijateljska veza sa njegovom porodicom. Ko bi se tome nadao? Svi su joj bliski, kao da su joj rod. Dobro je što još nije poslala pismo Gradimiru. Opisat će mu kako su je primili u njegovoj kući. Kako je ovo divna porodica. Gordana pođe vratima po slatko, pa zastade. Gospođice Slađana, ne mogu tate da dođem do reči i nisam vam se pohvalila da sam položila ispit. Šta kažete, uzviknu radosno Slađana. I to sa devetkom. Čestitam vam od sveg srca, a vi ste se bojali. Ovog puta profesor je bio nešto dobar. I moja drugarica je položila. Zahvaljujući tebi, dodade mati. Htela je da odustane od ispita, a sad je sva srećna. Bila se uplašila. Oh, ne možete da zamislite kako je to zadovoljstvo kad se položi težak ispit. Sad spavam do devet, pa se trgnem, mislim, imam da učim. I tek pomislim, položila sam ispit. Moj brat će uskoro da polaže maturu. A imate i brata? Imam, odličan je đak. Mislim da će biti oslobođen mature. Ako je na strica, mora biti odličan. I vaš otac i stric su bili dobri đaci. Ništa lepše nego kad deca dobro uče, reče mati. Hvala Bogu, moja deca su uvek dobro učila. Grada je bio vrlo vredan kao student, zato je i postao i dobar arhitekt. Evo i ovu našu kuću je on projektovao. Vidite, sve je to ututkano. Nigde da zjape prozori ili vrata. A bila sam Živko kod kume Staničke, pa mi se žali na inženjera. Upropastio im kuću. Puše im se odžaci. Kad sedneš nasred sobe, duvati ispod vrata. Sobičica da ne možeš da se okreneš. Onda vrata, tamo vrata. Žali se žena. A ova naša kuća sva ututkana. Kako ovde zaurla košava, smrzli bi se da nije kuća ovako sazidana. Da si čuo kako je Jokić zadovoljan kako mu je Grada napravio plan. Gordana unese slatko. Uzmite, gospođice. Baš da mi kažete kako vam se dopada, nudila je gospođa Marković. Izvrsno je, reče devojka. Milika je majstor za slatko i ja ću jedno parče da uzmem. Znam ja, ti si slatkaroš. On i Grada što vole slatko i kolače. Ali i za mog sina sam skuvala jednu teglu. To ne sme niko da dirne. On svojoj mami kupuje i šećer i slatko i kafu. Kad dođe leto, ne brinem za slatko. Znam da će moj sin da mi kupi šećer. Samo ja njemu telefoniram. Slađana se topila od radosti. Pričali su joj o njemu kao da je odavno poznaju. A te sitnice otkrivaju njegov karakter i dobrotu. Kad ga ovako vole, mora biti dobra. A da je sada ovdje Grada, ja bih dobila od njega čast za položeni ispit, vajkala se Gordana. Dobila si ti od Vukice, 200 dinara ti dala. Ti otud, od ovud uvek imaš para.
Nije trebalo da ti kažem da sam dobila od Vukice. Jer ti posle Gordanice daj mi 10 dinara, daj mi 20, pa mi pola izvučeš. Za kuću izvučem, smijela se mati. A vi, gospođice, dajete li svojoj mami? Celu platu donese mami. Pa sedemo nas dve i sve ispišemo šta treba da damo. Tako i treba. Slušajte majku kad nemate oca. Verujte, ja i slušam mamu. Ona se sirotom mučila dok je nas dvoje izvela na put. Nije lako majci udovici da sama školuje decu. Nije, boga mi, uzdahnu, gospođa Marković. I sa ocem pa je teško školovati decu. A kamo li sama majka? Nataša iznenada upada u sobu. Htede da uzvikne čika Živko, pa mi položila ispit. Ali se smrači kad spazi Slađanu. Otkud ona? Strašno ju je mrzela od kako ju je Gvido prebacio za onog Francuza. Verovala je da ova mala voli Gvida. Ljubazno je prišla gospođi Marković i Gordaninom ocu, a hladno se rukovala sa Slađanom. Sa gospođicom sam se upoznala. A vi položiste? Jeste, čika Živko, pa čisto ne verujem. Obe ste oslabila od ispita, primeti gospođa Marković, i ti si se, Nataša, promijenila. Pa, zbog ispita, mnogo sam radila. Ali nešto drugo je kidalo Natašu i bacalo je u očajanje. Već 5 dana je kao luda, da ovo nisu posljedice. A gde je ta vaša čuvena sobica, gospođice Gordana, upita Slađana. Gvido mi je pričao o vašoj sobici, kako je lepa i ukusno nameštena. Nataša sva pretrnu. Gvido. Gvido priča o Gordani, a ne o njoj. Šta li će još čuti? Zar joj nije dosta tih očajnih slutnji, nego sad i ova Slađana? Hajdemo u moju sobicu, pozvih Gordana. Devojke pođeše. Gospođa Marković malo zadrža Slađanu. Da vidim tu vašu kragnicu. Celo vreme je gledam. Baš mi se dopada. Jeste li je sami radili? Jesam. Mnogo volim ručni rad. Tako je lepa. Pogledaj, Gordana. Baš bih mogla i ja tebi takvu da izradim, ako bi mi gospođica dala da je pogledam. Oh, kako ne bih, uzviknu Slađana sva srećna i polaskana što se Gradimirovoj mami dopala njena kragnica. Ako hoćete, skinuću je odmah. I ja sam primijetila kako je lepa vaša kragnica, reče Gordana. Moja mama je majstor za ručne radove. Ja nemam toliko vremena. Slađana skide kragnicu i pruži je gospođi Marković, koja ostade da je razgleda. Devojke uđoše u Gordaninu sobu. O, kako je divna soba, uzviknu Slađana. To je dakle ta lepa sobica o kojoj mi je pričao Gvido. Nataša preblede čuši te reči. Gvido hvali Gordanu. Da li ova devojčica zna za nju i njihov odnos? Uzela je jednu knjigu sa police da ne bi morala da razgovara, ali je slušala svaku reč. Zar vam se zbilja dopada moja sobica? Radosno uzviknu Gordana. Oh, još koliko. Kako je lepo imati svoju sobicu. Gvido nam je pričao kako ste vi fina devojka. Gordana je malo pocrvenela i okrete se kao da hoće da popravi jastuče na sofi, jer je primijetila crne Natašine trepavice, nepomične i opuštene, i njeno ukočeno lice. Nije smjela ništa više da pita Slađanu, ali joj bi bilo prijatno što devojka ovo govori. Natašina čutljivost jasno joj je govorila da joj je krivo i da je ljubomorna, a možda je i mrzi. Slađana je nastavila u oduševljenju, jer ovo je sestra Gradimirova. I mila joj je, baš bi voljela da i Gordana nju voli, pa je rada da joj kaže kako nju svi cene. I mora biti dobra, kao njen brat. Vi ste na Gvida ostavili neobičan utisak, nastavi Slađana. Inače mu se ne sviđaju mnogo devojke u Beogradu. Kaže da su dosta slobodne. Svaka bi se odmah zabavljala. On voli ozbiljne i gorde devojke i uvek me tako lepo savjetuje kao brat. List knjige se prevrta u Natašinim rukama i oštro zašušta. Osjetila je kako joj se ohladiše i noge i ruke, a strašan bol joj ispuni grudi. Izgubljenim očima gledala je u knjigu, ne smejući da digne glavu. Da li je ona ta slobodna devojka koja želi da se zabavlja? Je li on na nju mislio?
Bila je za njega možda samo razonoda i potreba, a Gordanu hvali. Ona je neobična devojka. Smrtno obledilo joj se preli preko lica, lagano se diže sa fotelje i sede na sofu da bi odagnala očajanje i ogromni strah koji nije dolazio iz srca, već iz utrobe. Činilo joj se da se tu začinje jedan život. Slađanjenje reči kao da je osvestiš. Verovala je da je on voli, tako je bar pričao. A evo, sad čuje da on ima drugo mišljenje o devojkama u koje ubraja i nju. Dočepala je jastuče. Gledala je boje, prebrojavala krstiće. A u glavi joj tutanj. Nešto joj kida celo telo. Bol, očajanje, neizvesnost. Čuje kako lepa devojčica dalje govori. Možda ćemo letos moj brat Nikica i ja otići do Gvidovih roditelja na more. A na jesen bi došle njegove sestre k nama, u Beogradu goste. Hoćete li vi na more? I Gvido će ići letos roditeljima. Dođite i vi. Idete li na letovanje? Idem. Bila sam i sa ferijalnim savezom, a išla sam i sa sestrom. Možda će ona kupiti vilu na moru, odgovori Gordana. Nataša više nije mogla da sluša. Šta je jedan mladić za devojku? Ništa. Pripada svima i svakoj. To je slobodna ljubav. Doista, i on je slobodan. Kako ova mala samo priča o njemu? Priča o njemu kao da joj pripada. A ona, Nataša, ona je njegova žena. Da, njegova nezakonita žena. Žrtvovala mu je nevinost i ništa nema od njega, čak ni pravo da misli kako on samo njoj pripada. Ovako će govoriti o njemu i druga i treća. Ko zna koliko njih? Sve imaju prava, jer je on slobodan mladić. Kako je mrzela sebe u ovom času, a i sažaljevala. Bedna je doista. Gvido, Gvido. Da li bi Makoja smela pričati toliko o njemu da je on njen muž? A on joj nije ništa. Čak ne zna ni za njeno očajanje za ovih 5 dana. Trpela je i čekala da se uveri. Još se nije uverila, a dani izmiču. Svakoga dana očekuje trenutak koji će odagnati njen strah. Stezala je ruke, sva zgrčena u bolu. Mrzi i Gordanu. Čini joj se da je njoj prijatno što ova balavica priča o Gvidu, jer zna da ga Nataša voli. I ona ga voli. Voli ga sigurno. Otkud ovo poznanstvo? I šta će Gordani ova devojčica? Da ju priča o Gvidu i da odnese Gvidu pohvale o njoj. I onda je zaustavljala auto da bi je ova mala vidjela sa njim. To joj nije palo na pamet. Odmah sad vidi Gordaninu laž i njenu neiskrenost. Odvratno joj je. A odvratno je i to bolno u njoj. I taj strah, griža savesti, kajanje, očajanje, poniženje i iščekivanje sramote. Još mu nije ništa kazala, štedela ga je. Ali sutra će mu reći. Neka i on strepi kao ona. Ona će izvršiti samoubistvo ako dođu posljedice. Samoubistvo. Ustala je na jednom, prišla prozoru. Što ti ćutiš, Nataša, upita Gordana. Ona naslućuje šta je u njoj. Nas dve smo najbolje drugarice, još iz gimnazije, reče Gordana slađani. I ja imam jednu dobru drugaricu, Milenu. Nikad se nismo zavadila. Tako ja i Nataša. Jesi li sašila žaketić od Somata? Sutra idem na probu, dala sam krojačici. Imam još nešto. Vukica mi je dala puno cveća. Veštačko cveće za haljine. Pogledaj. Izvukla je iz ormana nekoliko buketa. Ova ruža je najlepša. Kao prirodna, oduševljeno reče slađena. Što vam lepo stoji, reče Gordana, prinoseći je revere u slađaninu kostima. Imate ten kao ova ruža. Hoćete li da uzmete od mene ovu ružu? Pogledaj, Nataša. Gospođica slađana ima ten kao ova ruža. Jeste, hladno promamlja Nataša. Ali ona bi stajala lepo i vama, branila se slađana. Tako je fina ta ruža. Uzmite je, zamoli Gordana, koja je sve poklanjala iskreno od srca. Tu istu osobinu imala je i Vukica i ona je bila vrlo darežljiva. Ako Gordana ne bi htjela, davala je sirotinji.
Stoga je sva posluga u kući obožavala Vukicu. Uvek su od nje dobivali poklone. Zahvaljujem vam. Sva ushićena, govorila je Slađana, gledajući Ružu. Ja ću je primiti, ali pod jednim uslovom. Da vi uzmete moju belu kragnicu. Ja ću sebi drugu izraditi. Pa zar odmah da mi vraćate? Htela bih da i vi imate od mene nešto za uspomenu. Hvala lepo. Onda ću je zadržati. Nataša više nije mogla da izdrži. Šta znači ovaj poklon? Valja da ju se umili da bi je hvalila kod Gvida. Sigurno će ići na more tamo gde je i Gvido. Nju nije nikad pozvao, niti joj pričao da će ići na more. A Gordana je iz otmene porodice. Gorčina na siromaštvo uvlačila se u Natašino očajanje kao otrov. Ja idem, Gordana. Što ideš? Sedi još. Nešto si neraspoložena. Čekaj, sad ću ja tebe da razveselim, prisjeti se Gordana. Pomisli da je Nataši možda krivo na ovu Slađaninu ružu. Za tebe imam spomenak, kao tvoje oči, za plavu bluzicu. Ali još lepše će da ti stoji na somotskom žaketiću. Vidi. Neću, ti sve razdaš. Vukica je tebi dala. Imam i ja. Evo za mene ovaj crveni buket. Jel te da mi lepo stoji? Izvanredno. Vi ste crnka, ali imate belo lice. Gvido kaže da ste vrlo interesantna crnka, prisjećala se Slađana svake Gvidove reči, ne znajući da sipa otrov u Natašino srce. A dolazi li vam često Gvido? Hladno upita Nataša, obuzeta strašnom ljubomorom. Neočekivano joj izlete ovo pitanje. Ne dolazi često, zauzet je. Jednom je bio na večeri kod nas. Baš onda kad sam vas, gospođice Gordana, videla u autu. Nataši je bilo dosta. Onda kad joj je prebacio za Francuza, nije kazao da je bio na večeri. A on odlazi k njima i gleda ovu lepu devojčicu. Ja moram da idem. Mama će brinuti, ustade Slađana. Već se smrkava. Onda idemo zajedno, da vas malo otpratim i da prošetam s vama, reče Gordana. Gordana pozva majku. Mama, gospođica hoće da ide. Ja sam joj poklonila ružu, a ona meni kragnicu. Hvala, gospođice, ovo je vrlo lep rad. A ti poklonila ono cveće što si dobila od Vukice? Jeste, šta će mi toliko? Moja Gordana je dobrog srca. Sve deli, smješila se mati dobre volje. Izađe u predsoblje da isprati lepu devojčicu. Gordanin otac je šetao po bašti. Zbogom, gospodine, ljubazno pozdravi Slađana. Zbogom, gospođice, pa pozdravite vašu mamu i dođite jednog dana zajedno. Sva očarana izašla je Slađana iz njihove kuće. Nesvesno je uhvatila Gordanu ispod ruke. Kako joj je bila mila? Nataša je išla ćutke. Vukica sve zna. Auto stade pred kućom. Izađe Vukica. Prosu se miris finog parfema. Gordana joj predstavi Slađanu. Vukica se malo iznenadi, ali prikri iznenađenje. Videla sam gospođicu, ravnodušno odgovori, sećajući se kako je sa Nelom išla za njom i Gradimirom. Sutra idemo u operu. Mika je uzeo ložu. I ti da ideš. Hoću i mamu i tatu da vodim, reče Vukica. Devojke odoše pešice. Slađana je jedva čekala da otrči mami, da joj sve ispriča i Gradimiru da napiše. Vukica upade u kuću kad se rastade sa Gordanom. Mama, otkud kod vas ovo devojče? Gordana se upoznala s njom i pozvala je. A znaš li ti za nju i za našeg gradu? Šta je između nje i grade, predstavi se mati. Naš grada je zaljubljen u to devojče. Bog s tobom, Vukice, kakav grada i kakvo zaljubljivanje. Kad je on gledao činovnicu u kancelariji? Ja ti, mama, kažem da je zaljubljen, a ti ćeš čuti. Pa što ja to ne znadoh? A drugčije bih ja nju dočekala. E sad mi je krivo. A ja još najljubaznije. Mislim činovnica kod Gradimira. Otkud ti sve to znaš? Čula sam. Znaš ti da ja sve čujem. Nisam htjela da ti pričam da se sekiraš, ali sad ću da ti kažem. Grada nju dopraća do kuće, kupuje je kolače.
Bila je bolesna, a on išao da je posjeti. Prosto poludo za njom. Mati se zaprepasti. I ona da upadne u našu kuću, pa se pravi anđeo. Čekaj onog matorog da zovnem. Živko, Živko, hodi ovamo. Imaš i ti da čuješ novost. Bratanica tvoga Nikole vodi ljubav s našim gradom. Kaže Vukica da ti se sin u nju zacopao. Ona ga hvata, zato nam je došla u kuću. Što se čudiš, ženo, imaš lepog sina, pa moraju devojke da ga jure. I ti bi dopustio da se on oženi ovim devojčetom. Može trospratnicu da dobije, a ti hoćeš da uzme gologolcato. Nema oca, majka joj činovnica, sirotinja. Moraš, ženo, da se pomiriš sa današnjim vremenom. Ne mogu više roditelji da žene svoje sinove. Svaki ima svoj čud i ukus. A što tvoj sin da nema ukusa kao što si ga ti imao kad si se ženio? Pa, ako hoćeš pravo da ti govorim, ja nisam tebe zavoleo zbog novca, nego si mi se ti dopala. Ništa mi nisi donela. Pa neka se i grada oženi iz ljubavi. Ti porediš mene i ovo devojče, a znaš iz kakve sam ja porodice bila. Što nisi išao da zaprosiš neku udovičku ćerku, nego si hteo iz otmene porodice? Da u toj porodici nisi bila ti nego neka druga, ne bih se ja ni osvrnuo na tvoju gospodsku familiju. Ovo je dobro, devojče. Ti ne znaš kakav je bio njen stric Nikola, a ne znaš joj ni oca. Ja mom sinu ne pravim nikakve primedbe što se tiče njegove ženitbe. Volja mu bogatu, volja mu siromašnu. On će da živi sa svojom ženom. Samo tako i njemu reci, pa ćeš da vidiš kako će da se oženi. Eh, ženo, ti hoćeš ćerke bez para da udaš, a sinu tražiš miraz. Neka on nađe dobru devojku, pa neka mu je sa srećom. Ovo je po tvome dobra devojka. Došla u kuću mladićevog oca i majke. Sve je to sa planom. Zaludela sina, pa da zaludi roditelje. Nego tebe je i može da zaludi, ali hvala Bogu što sam ja trezvena žena i mislim na budućnost svog sina. Te mene ne može niko da zaludi. Danas sam dobre volje, pa neću da se prepirem s tobom. Znam ja da si ti opaka samo na jeziku, a u suštini imaš dobro srce. More, ti ćeš svoju snaju da dvoriš, pa ma koju uzeo. Znam ja tebe. Znaš ti moje slabosti, znaš da sam uvek popustljiva, ali ovdje neću da popustim. Tvoj sin neće imati penziju, pa treba da se osigura za života. A kad može ženitba da mu donese kuću, zašto da ne traži bogatiju devojku? Tvoj sin to neće da traži, jer je na mene. A baš ako hoćeš, i na tebe. Šalio se. Ti si zaljubljiva priroda. Bila si luda za mnom. Molim te, nemoj to da mi pričaš, nasmeje se žena. Nego kako si ti, Vukice? Dobra sam, mama. Došla sam da vam kažem da sutra i ti i tata i Gordana idete s nama u operu. Uzeo Mika ložu. Ima gostovanje. Kako je Mika? Dobro, hladno odgovori kći. Onomad je došao kući u 2 sata noću. Ništa mu nisam kazala, niti se svađala. Samo ćutim. Tek što moram da progovorim. A on danas doneo ulaznice za ložu. Pa kaže, idi da zoveš mamu, tatu i Gordanu. Ja ga više ništa ne pitam, ni kuda ide, ni šta radi. Videla sam da je bolje da ćutim. Ali ovo ne može ovako da ostane. On je primijetio moju hladnoću, pa mi dao 2000 da kupim sebi i deci šta hoću. Samo ne može on mene novcem da umiri. Samo te molim, Vukice, budi pametna žena. To tako dođe u braku, pa posle prođe. Bilo je tako jednom i između mene i tvog oca. Ah, onu raspuštenicu nikad ti neću zaboraviti. Srećom ti dobi premeštaj, te zaboravi. Hajde, idem ja da šetam još malo, jer znam da ćeš sad početi da se jadaš i plačeš. Sad da plačem pod starost, prošlo je to. Ti si u meni imala najboljeg muža. To je bilo samo tvoje uobraženje. A što bežiš kad god nju spomenem? Dosadno mi da to pričaš, jer znam da nije bilo ništa. Znam ja dobro. Nego preko sutra, Vukice, da dođete svi na ručak. Ja volim tvog Miku. Nikakvu promjenu nisam na njemu opazila,
uvek je dobar i pažljiv prema nama. On je dobar i u kući, samo on misli da vrda i vara me, a ja s tim da se pomjerim, ali ja neću. Mnogo bih voljela znati koje je ta šta ga hvata. Slobodan život, radost ili očajanje? Sutradan posle viđenja sa Slađanom kod Gordane, Nataša se sakrila blizu Gvidove kancelarije i čekala da vidi kuda će kad izađe s posla. Pred bankom je stajao auto. Priđe mu jedan gospodin i mlada devojka. Bio je to direktor banke i njegova kći. Devojka, vrlo elegantna i simpatična, okrete se kao da nekog očekuje. Onda se lagano popeo u auto i pogleda na vrata banke. Pojavi se Gvido. Devojka mu klimnu glavom, on elegantno skide šešir i nasmeši se, kao devojci koju poznaje. Auto pođe, a devojka se okrete i pogleda ga kroz prozor. U Nataši se podiže vihor očajanja i ljubomore. Stajala je na ulici slomljena i ponižena. Koliko je laži utkala u svoj život za ovo kratko vreme. Lagala je mamu, sestre, Gordanu. Kazala je mami da su joj ovog meseca smanjili jednu instrukciju za 100 dinara. Morala je da uzme 100 dinara za rublje. Ljubav košta. On nije njen muž i nema prava od njega ništa da traži. Ni čarape, ni rublje. A želi da bude ljubavnica, da očarava i zavodi. A Gvido možda gleda druge. Ko zna koliko ima prijateljica? Krenula je nasumice ulicom, neraspoložena i usamljena. Dva ugla dalje spazi Gvida. Išao joj je u susret. Zastala je pred jednim izlogom kao da posmatra šešire. Da li će je spaziti? On je veseo dok ona pati. Dobar dan, začu Gvido glas. Otkud ti ovde? Pošla sam nešto da kupim, pa gledam šešire. Zastao je i on. Hoćeš da ti kupim šešir? Ne, neću, hvala, imam lanjski. Zašto nećeš? Drugi put. Očajanje se malo razbaži. Ipak je dobar. Ali nema ni on novaca. Setila se direktora rudnika, crnomanjastog Francuza. Što Gvido nije direktor? A kud si ti krenuo? Pošao sam do Halemegdana, pa se setih da treba da kupim džepne maramice i jednu mašnu. Nego mogu i sutra. Hoćeš da odemo do Halemegdana? Došli su do njihove staze i seli na klupu. Ti si nešto neraspoložena. Što ćutiš? Tako, ništa. Osjetila je kako joj uzima ruku i prinosi usnama. Povlačila je lagano ruku. On to osjeti, steže je jače i zadrža u svojoj ruci. Zagledaju se u oči. Nisi iskrena danas. Zašto mi se ne poveriš? Jesam li te ja nečim povredio? Nisi. Htela je reći da, ti si me povredio. Videla sam onaj auto i devojku u njemu. Sve trče za tobom. Ali se uzdržala. Uzdahnula je teško i podlaktila se. On je pritisnuo na grudi. Položila si ispit i treba da budeš vesela. Kad bih mogla. A zašto ne možeš? Vidim ima nešto što kriješ od mene. Možda. To će biti strašno. Ja to neću preživjeti. Mladić se promeni u ozbilji. Šta se dogodilo? Ma šta bilo, treba da mi poveriš. Mogu li ti ja pomoći? Pa zašto ne kažeš? Privila mu se na jednom na grudi kao da traži zaštitu u njegovom naručju. On je jedini može zaštititi i spasiti. On je dužan. Žrtvovala mu je svoju nevinost. Ti plačeš. Zašto plačeš? Je li te ko uvredio? Nije. Izgleda da sam u drugom stanju. Mladićeve ruke ostadoše nepomično oko njenih ramena. Kao da se zaprepastio. Nije to očekivao. Bilo mu je neprijatno. Podigla je glavu i na jednom spazila kako se smeši. Oh, taj smešak. Je li on srećan? Hoće li joj sada reći, ti si moja, mi nećemo uništiti naše dete, uzet ćemo se,
ti ćeš biti moja ženica. U ovom trenutku ona više od svega na svijetu želi da je njegova žena, da imaju dete, da ono liči na Gvida, da ima njegove velike tamne oči. A da li će to reći? Ali on govori nešto drugo i te reči su joj teške, strašne. One dolaze od tuđina, a ne od oca njenog deteta. Govori blago sa osmehom. Kao da to nije ništa strašno, kao da je to sitnica, svakidašnji događaj. Nešto zbog čega ne treba očajavati. Ništa to nije strašno, to se može otkloniti. Jesi li išla lekaru? Nataša se izvi iz njegovih ruku, odmače se i nasloni na tvrdi naslon klupe, ukočena i hladna. Otkloniti, dakle uništiti. Treba uništiti plod grešne ljubavi, jer on ne može dati ime svome detetu, a ona se ne sme zvati njegovom majkom. Nisam išla, pokrila je lice rukama. On joj skide ruke s lica i opet se nasmeši. Da li se smeši da bi joj raspoložio ili mu je milo što je mužjak, što može da bude otac? Pa ako mu je milo, zašto ne kaže budi moja žena, venčat ćemo se odmah. Treba da ideš ginekologu. Što bude potrebno novca, ja ću ti dati. Smešio se, ali se najednom setio gde da nađe novac. Od one hiljade što šalje roditeljima, može li ih ostaviti da im jednog meseca ne pošalje? Mora da pozajmi. Ima jednog druga dalmatinca, možda bi mu pozajmio. Izlišan trošak. Tako, ti idi lekaru. Ona se stresla. Te reči su je posekle. Ona da ide lekaru. Ona sama. Kao da je ona sama stvorila to dete. Njega je stid. Da bome, devojka, nezakonito dete. Ona treba sve sama da podnese. I bol, i očajanje, i sramotu. Osjetila je kako je privlači sebi i miluje po licu. Da sam u mogućnosti, Nataša, veruj mi da bih se odmah venčao s tobom. To će doći najdalje posle godinu i po dana. Dobiću i veću platu. Sestrice završavaju školu, uposliće se. Mi ćemo oboje biti srećni. Ti ćeš završiti fakultet. Možemo ići i u drugo mesto. Kako raznežuju te reči. Bože, da li su istinite? Suze se slivaju niz njeno lice. Tople suze ucveljenog devojačkog srca. Suze uvređene majke. Mora uništiti svoje dete. A ona bi ga tako volela. Voliš li ti decu? Iznenada zapita Gvida. Kako da ne volim? Ali šta bismo sada s detetom, mila moja, kad ne možemo još da se uzmemo? Klonula mu je na grudi. Osjećala je kako njegovi topli prsti brišu njene suzne oči. Kako joj je drag u ovom času i blizak? Zašto nije njen muž? Kako bi bili sada srećni? Pripijeli bi se jedno uz drugo i radovali se što će jedno malo slatko stvorenje doći na svijet. A ona će ga uništiti. Sutra mora ići lekaru, poniziti se i reći ja sam devojka, uništite ovo dete. Inače ću se ubiti ako doživim sramotu. Da bar hoće on da ode, da ga lekar vidi, da kaže lekaru kako je voli, kako će je uzeti. Hajdemo kući. Nataša ustaje s klupe. Kako je malo predviđala, a kako se mnogo dogodilo. Devojke ne umeju da predviđaju, a to ih docnije mnogo košta. Kad ćeš da ideš lekaru, upita Gvido i steže za mišicu. Sutra. A ako ne bude hteo, pomisliće da sam ko zna kakva devojka. Sama dolazim. On je jedno vreme ćutao, a posle nekako neodlučno progovori. Pa dobro, ja ću prvo otići. Zamoliću ga, objasniću mu. Ako ti nije neprijatno. Uhvatio je opet za ruku. Ja sam muškarac i on je muškarac, razumeće me. Sutra kad se nađemo, reći ću ti kom lekaru da odeš. Za novac ću se ja pobrinuti. I taj trošak. Kad se mora. Hteo sam inače da ti kupim neki poklon. Nije bio neiskren kad je govorio o mogućnosti braka. Bila je nevina i time je mnogo dobijalo u njegovim očima.
Jesi li se umirila, pitao je nežno. Jesam, odgovorila je mazno kao dete. Tako sam bila srećna kad sam položila ispit. Što je ovo sad moralo doći? Šta možeš, ti ćeš to zaboraviti. Hoćeš sutra da dođeš k meni, stezao je uzase. Posle nećeš moći. Doći ću, tiho odgovorila. Bila je još tužna, ali i strast je bila snažna. Stegnuo je na grudi i poljubio. Oh, te njegove usne. Osjećala je vrtoglavicu. Izložit će se sramoti, a opet voli ga i čezne za njim. Zakledala se u lepe Gvidove oči. Da li će je uvek gledati toplo kao sada?